Jedno estradno druženje može da počne. Ja sam Kristina Branković, a vi pogledajte šta je to naša ekipa izdvojila za danas. Pevačica Sara Reljić nedavno je objavila kaver gde je otpevala čuveni hit Suzane Jovanović Plavuša. Tim povodom mi smo porazgovarali sa njom, a šta je još otkrila, saznajte upravo sada. Samo jedna plavuša koju ćeš da lehko kupiš za par minđuša. Ona nije samo jedna plavuša, kaže pesma koju u originalu izvodi Suzana Jovanović, ali je Sara Reljić svakako donela na svojstven način i oduševila publiku. Lepa pevačica nam je otkrila kako je ona doživjela ovu numeru i zašto je baš nju odabrala. Dobro pitanje. Ja tu pesmu inače jako volim, ali uvek mi se mota po glavi. Kad god su me neki oni sa parama muvali, i misle da mogu sve sa parama da završe, meni uvek ta pesma bude u glavi, zbog tematike pesme. Tako da nekako uvek mi je bilo po glavi i na kraju rekao ajde da je snimim više, da je bukvalno izbacim iz glave. Eto, a i pronašla sam se, nekako mi ide uz moj senzibilitet. Osim vokalnih sposobnosti, pozitivne komentare izazvao je i Sarin styling, jer u spotu izgleda savršeno. Da, kostim je inače veoma interesantan, mislim ta haljina, uopšte nisam zamislila da imam tu haljinu i tu boju, mislim, ko uopšte zamišlja da ima tu boju, bilo gde, ali otišla sam na probu haljina i vidim tu haljinu i nekako je bilo neko svetlo, onako kao reflektor i presijavalo se, ja rekao daj da probam ovu, nikad u životu ne bi uzela ovu boju, ali daj da probam i kad sam je obukla, rekao to je to, znači tako lepo leprša, ide mi uz kosu, odlično. Sara se nedavno vratila iz Australije, te nam je otkrila kako se tamo provela. Vratila bih se opet. Bila sam na najsavršenijem odmoru na svetu, bukvalno jedva čekam da opet idem tamo. I ne ono na kratko, nego stvarno da idem na, bukvalno, Australija nije dovoljna da se ode samo na 3 nedelje, znači mora barem 6 nedelja i pogotovo kada imate nekoga ko zna gde vas vodi. Tako da, meni je bilo fenomenalno, ne znam više ni šta da kažem, spoj odmora, porodice, ljubavi, svega. A pre nego što opet poseti Australiju, nadamo se da će nas obradovati nekim novitetima. Naravno, da, naravno, sprema se već uveliko. Mi smo, ja sam u Australiji napunila baterije i onda sam rekla, sad idemo jako. Tako da sad ne da se sprema novo ludilo, nego verujte mi, sve ono što se očekuje od mene. Ljudi kažu nešto što ne očekujete. Ne, ja kažem ono što očekujete od mene, to ćete da dobijete. Jer sam odlučila stvarno da slušam ljude koji kažu nedostaje nam kad si otpevala ovo, kad si otpevala ono. To je sve skinuto sa YouTube-a. Tako da sam ja nabavila prava za sve to. I sada vas očekuje stvarno nešto prelepo i jedva čekam to da izbacim. Nestrpljivo iščekujemo nove pesme, a do tada slušamo Plavušu u izvođenju Sare Reljić. Nisam to što misliš, samo jedna plavuša koju ćeš da lahko kupiš za par minđuša. Nisam to što misliš, samo jedna plavuša, kako samo možeš tako delit će ti. Na radost brojne publike, Džiboni i Nikša Bratoš održat će zajednički koncert u Sarajevu koji je zakazan za 27. maj. Uvijek ću te voljeti i goljeti od prvog.
Nathan Stipišić, Džiboni i Nikša Bratoš najavili su spektakularni koncert koji će održati 27. maja u dvorani Mirza Delibašić u Skenderiji sa početkom od 20:30 časova. Osim sjajnog koncerta, najavili su da će nastupiti i Dino Šaran, frontmen benda Leto Štuke. Veselim se Sarajevo, vidimo se. Hvala svima koji misle doći. Ovi koji ne misle doći, možda ste pametno uradili. Ali ovi su još pametniji što će doći, našalio se Džiboni. Nakon 12 godina od solističkog koncerta i 6 godina od zajedničkog koncerta sa Oliverom Dragojevićem, Džiboni se vraća u zagrljaj Sarajeva sa svojim neprolaznim hitovima i novim singlovima. Uvijek ću te voljeti. Sutra od 20 časova očekuje vas moja koleginica Danijela Kremić u svojoj emisiji Promocija. Došli smo do samog kraja današnje emisije, a vi ne zaboravite da budete i sutra uz nas. Do tada vam naša ekipa šalje veliki pozdrav!